To je novi konkurs koji je po konceptu malo drugačiji. Nakon dobijenja sredstava lokalne samouprave opet raspisuju konkurs za privredne subjekte. Taj konkurs za privredne subjekte nije zatvoren, stalno će biti otvoren, tako da će ta lista biti ono u smislu da će neki subjekti moći da svojevoljno siđu sa liste, neki će da u toku realizacije se priključe, da podnesu zahtevi da budu stavljeni na listu, ali svojstveno tome, znači, i taj konkurs za naše građane će biti malo duži. Ministarstvo je reklo da će biti do 31. decembra, da će opet naši građani moći da konkurišu u tom periodu. Opet i sam princip će biti malo promenjen, neće biti konkurs, neće biti ocenjivanje, bit će ocenjivanje prijava, neće biti rang lista, nego će vjerojatno biti ono, ako bude prijava, da se prijava oceni, ako u tom trenutku ima raspoloživih sredstava, da se ta sredstva doda. To je ono sve što je pred nama. Mi, naša želja pre svega da završimo konkurs iz prošle godine, taj drugi, ovo bi bio treći. Po tom drugom konkursu imamo još nekih 15 prijava, ugovora koji nisu realizovani, koji se pre svega odnose, ne pre svega, koji se odnose na ugradnju solarnih panela za proizvodnju električne energije. Taj deo konkursa je malo zakasnio, pušten je negde februara i marta meseca, a i sam po svojoj strukturi i prirodi je zahtevniji, tako da očekujemo da možda u toku ovog meseca već neki od tih objekata tih postrojenja na objektima budu završene, tako da paralelno s ovim novim konkursom naša želja da završimo onaj konkurs prošlog godine.